Da ugasi baka ovo. Da. A, kakav je poni? Moraš jako da mu gurneš tu cucu u usta. Jako, sine, ovako jako. Evo ovako jako. Pije mleko. Si rekla hvala Deda Mrazu? Hvala, Deda Mrazu. Jel ti se sviđa? Da. Koliko? Hoćeš? Šta radi? Pije mleko, a? Da. Drži mleko. Napio se.